more, jesi gotovo. Ajde Mišanja sad. Sad se točno umorio, vidimo se. Pa Lule, odro si. A još jedan tebe, on kapirao je. Nije, on vozi. Lule, gotovo! A nije, ima još. On će sad sa svima dok on izađe na kraj. Gotovo, ja sam već isključila, smislim da je... Nema veze.